Zdravo, deco! Danas ću vam ispričati jednu priču koja se zove Svitac sveta. Pa da počnemo! Bila je letnja noć. Svitac sveta je sedeo kao i obično na vlati travi i gleda uvis, na mjesec i na zvezde. Kako bi bilo lepo kada bih i ja mogao da svijam kao ove zvezde. Moje svetlo je tako majušno i neugledno. I baš kad je počeo svim srcem da sažaljeva sebe, u grmu začu tihi šušanj. Odmah zatim pojavi se mala čupava šumska vila. Stom u gromova! Gunđala je puzeći po zemlji. Gde se opet deo taj ključ? Svitac sveta načuli uši Jupita. A kakav to ključ tražiš? Vila uplašeno pogleda oko sebe. Kada je prepoznala svetu, zakuk. Zamisli, ključ od ostave sa zalihama izgubila sam tu negdje u grmlju. Jedan put sedmično sve bolesne i stare životinje dobijaju od nas šumskih vila hranu. Ako sad ne nađem ključ, jadne životinje morat će da gladuju. Tada sveta shvati da je došao njegov veliki trenutak. Mogao bi da urade nešto veoma značajno. Napeo se tako silno da je počeo da svetli kao najbolja baterijska lampa. Sa tako sjajnim osvjetljenjem nije uopšte bilo problema da se pronađe ključ. Šumska vila se toliko oduševila da je sveti predložila da je prati. Šta više, dala mu je važan zadatak. Da bude uz nju kad god deli hranu starim šumskim životinjicama. Čiča miča i gotova priča. Laku noć, deco!